Ako ne može da shvati da smo u ovom prostoru jednostavno u kakvom jesmo, gdje ima svako pravo da nam kaže svašta nešto i da nas uvrijedi i da jedino oružje sa kojim možemo da se služimo i sa kojim treba da se služimo jeste verbalno, apsolutno ne treba sebe da dovodi u toj situaciji u bilo kom momentu da bude agresivan, da se ponaša nenormalno u nekim situacijama. Razumijem njegov temperament da jeste možda neko ko je onako ko ima ishitrene te reakcije, ali pokušavao sam svaki put kad sam pričao s njim da mu dam do znanja da ovdje sa tim nekim ponašanjem drugim nekim ljudima, pogotovo ljudima koji ga negotive ili ga ne vole ili ne podržavaju njegov odnos, samo daje oružje kako bi u sljedećim nekim verbalnim sukobima što više mogli da ga isprovociraju, pogotovo kad vide kakav ima temperament. Eto, jedini problem, ono, onaj koji misli da, ja s njim da, radim. Da on posjeduje ovdje jeste ta neka... Ajde, ne, ajde setite negdje, stvarno ne mogu konduktor. Idi, Brendo, ne sjedu, hoćeš nakurati. Nastavi, Zola. Idi, sjedi, jebote. Negdje, bo, čovjeka, bo. Bo. Brendo, evo, sedi kod Marka ovdje, molim te, samo da se ne, oko mesta ne razgleda. Smatram jedino što mu... jedan od rijetkih momaka ko bi mi zaista, mislim da bi mu baš bila ovdje neophodna da ima tu neku kontrolu i da bi možda bio čak i savršen, pošto mislim da nema ni grešaka onako ni u odnosu. Naravno, ima ih kad pretjera, kad uđe u tu neku crvenu fazu, ali ovako mislim da je skroz korektan dok ne dođe do te neke svađe gdje onda, što se kaže, prolije ono svom lijeku što je dao, nažalost, zbog te njegove kontrole koja jednostavno ne može da se bori s tim. Pričali smo 100 puta i ne znam šta drugo da kažem. Što se tiče mog i njegovog odnosa, stvarno me nikad čovjek nije uvrijedio, ni on ni Sanja ove sezone. U dobrom odnosima sam s njima i to je to. Nemam šta puno ono da kažem. Ne družimo se nešto pretjerano. Da, zamjerim mu što se ne druži malo više s ljudima. Mislim da se malo više generalno i on druži sa ljudima i Sanja, da bi mnogo i njihov odnos bio zdraviji i da bi bilo manje tih svađa i rasprava nego previše. Kad se 24 sata s nekim, onda jednostavno dođete da prekipiš i ne budete dobro i kad su te svađe u pitanju i sve. Ali eto, vidjet ćeš šta i kako dalje. Želim ti da ovo izguraš što bolje i da se ne dovodiš više u situaciju u kojoj nas se dovodio. Što se tiče Žane, pa i Žana je neko sa kim sam stvarno u ok odnosima. Nije me nikad uvrijedila. Jeste iz početka komentarisala moj odnos ovdje u kući. Bila mi je nelogična u nekim stvarima. Iskreno, znaš kako, što se tiče ovog njenog odnosa sa Markom, ja sam neko ko... koga apsolutno nešto to pretjerano i ne interesuje, ima pravo i da ozvaniči vezu s njim i da ne ozvaniči. Jedino što ja nikad nisam volio u realitiju, što mi uvijek bilo nelogično, jeste ako se dvoje ljudi, na primjer Marko, pokriju s prekrivačem ili ako leže jedno pored drugog i sutradan da ustanu i da kažu da nisu imali seks. To je za mene toliko glupo. To mi je, kako da objasnim, da me ne shvati ona pogrešno, stvarno ne želim, bilo ništa loše da kažem, ali jednostavno svako živ će reći da ste imali. To je ko da odem u restoran, naručim neku teletnu ispod sača, neko dobro piće, salatu, hljeb, dođe konovar, donesem to sve, ja mu platim, on sve donese i ja ustanem i odem kući. Ne pipnem ništa od toga. Ako si već lego, to jest u njenom slučaju, ako si već legla s njim, ako već uživaš, ako ti je lijepo, ako te privlači, a sigurno te privlači, fin momak, zgodan, kulturan, ne vidim poentu, šta to znači ako ustaneš kažeš nemam ništa s njim. Ko veliš udri. Ja mogu da te demantujem, da ti kažem. Nemaš mi šta demantovat, možeš samo reći zbog čega. Evo, možda postoje mogućnost da sam ja strastvena žena i da ja ne želim da to bude na taj način. Ja neću da se znojim ispred prekrivača i sve ostalo. Ja umem da odolim jeftinim izazovima. Ako budem htjela, kad budem izašla. Žana, evo, odmah ću treći dvije stvari koje su... Tiho! Da ih čujemo. Ja ne živim, ja bitišem, ako budem ušla kojim slučajem 7., 8., 9., ja sam se ogradila, nikad ne reci nikad, ali ja to ne radim na način na koji možda ti radiš. Okej, slažem se. I jednostavno, ima mi logike to sve. Ovdje ću ostati da ne komentarišem ništa više što ćeš ti reći, jer ja poštujem svakog Miljaninog izabranika. I kad sam ja tebe žena uvrijedio? Nisi, nego sam ti čisto rekla da kod tog naručivanja jela. Možeš, ali tiši da budete. Ne, ali hoću reći da ja to nekako tako doživljavam. I sad si, na primjer, rekla dvije stvari koje su mi nelogične. Kažeš da strastvena. Pa baš zato što strastvena mi je nelogično da možeš da odoliš
baviš tako nekim stvarima. Druga stvar, kažeš da su to neki jeftini izazov, pa ne smatraš valjda njega jeftinim izazovom. Verna se povezana sa inteligencijom, to zapamti. Šta? A ja sam verna nekim svojim odabirima porodičnim napolju. Ali tako hoću da to objasnim. Sve moja, i da sam evo, toliko da strastvena, ima da odolim da me stvarima, da ne spani, da jer se... ja ovdje vidiš... Žana, da se ne svađamo, da me shvatiš šta hoću reći. Evo, na primjer, mene moja bosa da vidi sa divnom, izvin, karikiram, ispod pokrivača. Druže, pa to je kod da sam imao i odnos u sve, kako je razlika? Šta će moji da misle? Ne, kažem ti da mi je to ne, ali ja se ne brinem, ti uspominješ svoje, pa zbog tog ti kažem. Ne, moji mene odlično poznaju i odlično znaju da se ja ne bim lažima. Svaka tebi čast na to je samokontrola. I da je ono što kažem tako. Hvala, Zola. Svaka ti čast, za mene je ta samokontrola u tome. Imate takvu samokontrolu. Leć, sad da ne pričam o njemu. Ja imam osjećaj da bi Marko pristao na sve kad bi Žana, naravno, dala zeleno svjetlo, on je s druge strane, pošto i tu skinam kapu, svaka mu čast, o njegove samokontrolu, tek da ne pričam. A što se tiče njere, svaka joj čast na tom, ali to jedino se može opravdati kao foliranje, po mom mišljenju. Ja ne bi mogao da legnem sa nekom ženom ispod pokrivača 2-3 mjeseca, da se ništa ne desi. Pa druže, ja ne znam, ja bi onda bio totalno mentalno retardiran. Da me ne shvatiš pogrešno. Ne, svaka ne shvatam to, ja te razumem, da. To mi je onako, baš, ne mogu da vjerujem to. Što može... Ja poštujem, Marko, ovu mušku tačku gledišta, ali mi žene nekako imamo drugačije viđenje na to. Miljana ima primetbu neku recu. I svaka ja kažem svaka čast tebi na mišljenju. Jednostavno mi je to nelogično i to ni morao sam, nisam nikad to komentarišao. Jasno, naravno, zašto da ne komentariš? Nisam se kad mišao u tvoj odnos, ne znam šta hoće ona. Kako bi ona samo kontroli? Dobro, čovječe. Videli smo. Videli smo. Hoću da kažem da su to neke stvari onako koje jednostavno ja ne mogu da shvatim. Možda je moj mozak toliko zaostao, retardiran, nenormalan. Ja to nisam rekla. Ali opet, ne kažem da ste rekla, kažem, možda se toliko razlikujem. Sve ja kapiram i ono malo maženje, zezanje. Ovaj svet bi bio dosadan kada bi svi ljudi bili isti. Da, ali slažem se. Razumeš? Ne, ali, da me ne shvatiš pogrešno, ali takav... mentalni sklop, nisam nikad susreo. Pa eto vidiš, ja bi uvela, da, da imam neka prava ove države, ja bi uvela i za muškarce i za žene vojsku. Dobro, sad je to neka druga tema. Pa evo, ako ti pričaš o restoranu, ja mogu da pričam o tome. To je upravo nešto. I onda bi ljudi znali da ovaj, odole jeftinim izazovima, imali bi tu samo kontrolu. Znali bi vojnički kad se ustaje, kad se spava, kad se leže, kad se šta radi. Znaš šta, ja šta, šta sam ti htio reći sa ovim? To što ti kažeš, da uspiješ da odoliš nekim stvarima. Dobro. Ja sam mislim da ti u svojoj glavi misliš da su odolila. Ti uopšte nisu odolila. U stvari, na kraju kreva, ti možda jesu odolila u svom mozgu, ali svako ko te vidi u krevetu s Markom... A mene savršeno ne zanima šta će ko da misli jer ja znam kako i šta je. Pa da te ne zanima, što se da ne opustiš? Ja sam opušteno totalno. Kako i ti brineš o tome da li se ja opuštam? Možeš? Ne, šta je ovo? Žana, ja te komentarišem večeras, ti slabodno. Neko ko se komentariše. Jel ti ja djelujem kao neko ko je neopušten? Tiho! Pa baš mi djeluješ kao da nisu opuštena jer kažeš da se ništa ne dešava i da uzmem u obzir da tvjerujemo da se ništa ne dešava, a ti non stop tako pribijena. Slobodno možeš da veruješ i da ne veruješ, savršeno me ne zanima, meni je odlično. Ja tebe vjerujem da se ništa ne dešava, zato je meni čudno da ti možeš da izdržiš te neke stvari, ja a da se ne foliraš. Ja sve kažeš mogu. Da se ne foliraš. Ja sve mogu i nemam razloga da se foliram ni tebi ni nikome ovdje. Mene čudi da žena koja može sve dovede sebe u situaciju da uđe u zajednicu ja ovdje, da bude s ovim budalama ovdje, izvini, da jedan ja Zola iz Dervente može reći da je ne znam ja kakva. Ovdje ne žena koja može sve. Budalo, Marko, da se razumemo. Smatram da je veliki šef i tekako zna šta radi i tekako odabrao adekvatno svakog ti nas ovdje smatraš intelektualcima. Ja ovdje ne smatram nikoga budalom, ja ovdje sve smatram ljudima, ali naravno, mi smo ovdje da zabavljamo narod. Vidi, Marko, znaš što sam rekla? Da bi bilo idealno da svi dobiju one cirkuzantske kape, verujem, čim smo ušli ovdje, i da glume cirkuzante, jer ovdje ima toliko egocentrika i tripova da ne bi stavili tu kapu na glavu, a znaju da su došli. E, tu je dobro, razlika, ulaznice ste dobili. E, tu je razlika između mene i njih. Ja sam svesna gde sam, a oni nisu svesni gde su. Oni su došli da budu cirkuzanti, a ko će da budu mafija i ko će da budu nešto drugo. Tu je razlika između mene i njih. Ja sam svesna da sam sa 38 godina došla Marko, u belu kuću. Marko, mogu li samo idem neko ubistvo? Sve je okej. Nemoj tako, za Boga znam. Iskreno da ti kažem, ja imam pravo, pošto je moja nominacija, da pričam o tvojoj biografiji. Sa Justinom Bieberom. Naravno, slažem se. Imaš samo ja sad, imam pravo da iznesem ja mišljenje za ovaj pregled koji je i tekako fantastičan. Jer ovdje vidi, svako pokaže u biti prije ili kasnije ono što je. Slažem se, ali ti upravo kažeš malo prije da si žena koja možeš sve i onda kažeš... Ma ja sam svetljena žena, mogu sve i ne moram ništa. I onda kažeš da si upravo 10 mjeseci sa cirkuzantima.
Zar je to tvoje mogu sve upravo dovelo te do tog da 10 mjeseci provodiš s nama? Šta fali? Meni je lepo u cirkusu. Tebi ovdje baš lijepo. Šta fali? Prelijepo. Ja se odlično osjećam. Čestitam. Evo, ako je iskreno da ti ovdje, ako si iskreno da ti ovdje... Marko, djeluje od mene da meni djeluje. Meni djeluje. Ja mislim da vam je super. Svima nama da... Meni je strava. Ja se u cirkusu... Evo, Ana, ti... Marko, ja se u cirkusu najbolje snalazim. Duše, ima ona... Ima jedan strat... Ovdje samo meni nije dobro. Ovo nije moj cirkus, nisu moji majmuni, ali super mi je. Lijepo, ako ti ovdje strava i ako ovdje uživaš, ne, ovo nije onda je sve istina ovo večera što su rekla. Nisu moji majmuni, ali mi je super. Onda je sve istina ovo što si rekla. Hvala lepo, Zola. Ovdje neko dobacuje, zato se tako kaže i oblačiš kao što cirkuzanti. Ja ne mogu vjerovati, majke. Ja sam potpuno zadovoljna i svojim stajima. A neko dole dobacuje, Marinkoviću, je moguće da to radiš? Ma ništa, nije bitno. U svakom slučaju, kažem, moj i tvoj odnos je okej, super, jedino ostaje neke stvari koje su malo nelogične, kao što i ti ustaneš kad je moja neka tema u pitanju, naravno, moj neki odnos, naravno, kažeš. Naravno. I to je to. Nemam ništa, i jest me malo šokiralo, iskreno, kad sam vidio napolju, kad sam bio s njim, kad smo bili ovaj... Uđe ovamo da ne ispane da ja nešto... Kad smo bili stvarno desno situacija, i to baš se desno kad smo bili u etno selu, tiho! Ona mu je poslala u jednom momentu poruku, kao šta kažeš na predlog, kao ništa mi ne javljaš. Ja sam ga pitao nešto o čemu se, on kaže, ova žena me smara, ako čemu se radi, kaže, hoće neku priču da pravimo u realitu. To me, ne, to me iskreno šokiralo, to nisam očekivao od nje, možda je htjela da se zeza ovdje, ne smatram ja ni da je to ništa loše, kad tad bi se to saznalo. Ja ne vidim loše uopšte bilo šta u komunikaciji, prepiskama mojim i Filipovim. Ne kažem ja, prvi nisam ni rekao da je loše, žena. Mari, ti možda kontaktiš kao novina. Niko nije rekao da je loše. I da se objavi cijela komunikacija. Ne, kažem. Šta te tu začudilo? Ne, začudilo me da ti. Ja sam se čula i s Aleksandrom. Ja sam se čula i s Eminom. Znaš šta je mene začudilo? Kažem, evo odmah te odgovaram. Začudilo me da tvoj kapacitet i tvoja inteligencija pomiješa na to da ti sa nekim praviš reality priče. Ja ne pravim reality priče ni sa kim. Tijela su predlagala. Ne, ošto se nismo dogovarali ni o kakve reality priče. Nego je bilo kad ti ulaziš, kad ti ulaziš. Čekaj, nije bila poruka šta kažeš. Ne bila realna priča. Ja imam te poruke. Zola, šta ti? Što si ti uzbudio? Ja se uzbudio. Nema to baš na porukama. Ima. Ja stojim na svom mjestu, ti ustaješ i sjedaš non stop. Ima. Ali opet kažem, ništa ne smatram, ni to loše, jes me to malo bilo šokiralo, nisam htio neki dan da ulazim u njihovu raspravu, da ne ispane da sam pristrasan ili nešto, a moram da potvrdim ono što sam vidio. Ali opet kažem, žena je neko koja je stvarno meni onako ovdje cool,